Gospodine Živkoviću, ja ću kao profesionalac da vam se izvinim jer juče posle utakmice nisam imao snagu da razgovaram. Napravio sam tekst koji sam napravio, koji je naišao na određena reagovanja. Više hiljada poseta ima i na našem portalu. Više hiljada poseta ima i na portalu srbijasport.net. Neki su podržavali ono što sam napisao, neki su kritikovali. Ono što kao čovjek koji živi i radi preko 40 godina u ovom poslu kojim se bavim, osjetio sam se uvređenim, napadnutim, povređenim posle svega onoga što sam video juče. Ne samo na toj utakmici, već je ta utakmica na neki način produkt svega što nam se događa. I zbog toga sam želeo da prespavam, pa da danas dođem da najprije o tome kažemo koju reč. Znate, kako vi ste to analizirali sa vaše strane, ja se trudim da pre svega sa mojim izjavama i sa radom igrači izolujemo tih stvari maksimalno, jer je to u našem interesu. Da ih maksimalno sa van fudbalskih stvari sklonim i da ih na svoj ovdje način... Ovdje se ne radi samo o pirotskim stvarima. Reagovali su i Jagodinci, i Zaječarci, i neki Nišlije koji su napisali da sam bio u pravu i da ne nabrajam. Dakle, fudbalska Srbija reagovala na različite načine. Znam, svako... Ovo izlazi iz okvira Pirota. Da, znam, ali ja moram usko, morate da razumete i moje interese, ostala su tri kola do kraja, ja na svaki mogući način moram zaštititi igrače zbog našeg interesa i interesa igrača, na kraju krajeva i vašeg, siguran sam da vi želite strašno da Radnički Pirot uđe u tu ligu i morate da me razumete da se na ovaj način borim samo da ostvarimo konačno taj cilj, a jedan od načina je taj da ih zaštitim od tih stvari maksimalno. Zato ću da komentar ovome na najkulturniji mogući način probam da izbjegnem, samo da ne bi kod igrača izazvao neki kontraefekat od onoga što želim. Da, ali moje pitanje odmah sledi. A od koga da ih štitite? Od onoga što sam ja rekao ili od onoga što se događa u fudbalskoj Srbiji? Ne, nismo se razumeli dobro, ne mislim ni od vas, ni od ovoga, nego samo da probam da njihove misli skrenem maksimalno, da se koncentrišu samo na teren, na fudbalske stvari za ova tri kola. Imamo vremena da o tim stvarima pričamo posle, na kraju prvenstva. Sad mi je u interesu igrača i ekipe da se koncentrišu maksimalno samo na fudbal i na teren. Dobro, evo, sad se koncentrišemo na fudbal. Zašto nismo pobedili juče? Prosto nismo zaslužili. Način na koji smo odigrali utakmicu, ne želja i volja, to je bilo na dobrom nivou, na zadovoljavajućem kraju tokom celog prvenstva. Međutim, psihološki i psihofizički nismo bili spremni za utakmicu, nismo odigrali ni po meni ni 10-20% od onoga što realno pružamo i što smo pružali do sad. Danima već razgovaram sa mojim saradnicima da probamo da nađemo problem gde je taj najveći problem što u zadnja par kola ne pružamo partije kao što smo pružali. Znate sami, imamo stvar izuzetno mladu ekipu. Hteli, ne hteli, sva ova borba i sve što se dešava oko terena, utiče to na njih. 6-7 bonus igrača ima. Tako je. Prosto to se dobija sa iskustvama. Igrači ne mogu da budu sad iskusni, jer tako imaju po 18, 19, 20 godina, razumete. Glavni problem smo našli u tome da mi psihološki juče nismo bili spremni za to i da su igrači odigrali u prevelikom grču i da zbog toga nismo uspeli da probijemo onakav bunker kosti. Timok nije bio fudbalski bolji od vas, ali u nečemu drugom što dodiruje ili ne dodiruje fudbal bio bolji od vas? Ja sam... samo... Pogotovo u drugom poluvremenu. Da, ja sam samo trener i fudbalski oni ni u kom pogledu nisu bolji od nas, to sam siguran. I više puta sam napomenuo, svako ima svoj način kako se bori za svoje mesto pod suncem. Ovo je naš način, ja sam ubeđen da je ovo jedini ispravan način, da mlade igrače, perspektivni igrače iz Pirota izvedemo na pravi put i da ih naučimo da se samo ovde na zelenom tepihu bori za to mesto pod fudbalskim nebom gde god hoćete u svetu. Neću da ih učim nikakve van fudbalske stvari, hoću samo da moj zadatak, moja obaveza da ih naučim da se sportski bore za svoje mesto. Drugo poluvreme je najnefudbalskije poluvreme koje sam ja u životu video. Ne bih... moje mišljenje se ne razlikuje puno od vašeg. Stvarno je bilo tu mnogo nefudbalskih stvari i međutim,
razlikuju se treneri, razlikuju se igrači, razlikuju se filozofije klubova, je li tako? Naša filozofija u Pirotu, ja mislim da to podržavate i vi i svi normalni ljudi. Zato sam tako i reagovao. Tako je, da svi normalni ljudi podrže našu filozofiju, je li tako? Oni su na njihovu, ne znam, žalost ili sreću, oni su izabrali totalno drugačiji način. Ja kao trener čvrsto stojim iza toga da nikad u životu se ne bi opredelio za njihov stil kako da učim igrače, jer to nije, po meni to nije fudbalski, nije sportska priča. Ja hoću mlade igrače, mlade momke da ih naučim da igraju fudbal, a ne da ne igraju fudbal. Ali Radnički 5 godina pokušava da igra fudbal i da uđe u tu prvu ligu i ne uspeva. Ovo mi je poslednje pitanje o ovome juče. Znam da pokušava, vidite ovo, isključivo se fudbalskim stvarima borimo. Svi su svedoci, isključivo fudbalskim stvarima, to znaju svi, bar u našoj ligi znaju svi. I mi smo sa isključivo fudbalskim stvarima, dolazimo u situaciju, ako sve bude u redu u Knjaževcu, da to dobijemo, da sa fudbalskim stvarima isključivo smo došli u situaciju da igramo direktan duel sa ekipom Tabana za prvo mesto isključivo fudbalskim stvarima. Ja mislim da je to, da je to sa naše strane sasvim, ono, sasvim korektno i ako ima malo pravde, ako ima i sreće na kraju krajeva, mislim da će taj fudbal da pobedi. Nekad mora da pobedi.